Dolaziš? Dolazim. Tu sam za Milicu. Ja sam uradila sve što sam mogla. Mila moja, ovo je tek početak. Ti stvarno misliš da tužilaštvo nas obaveštava šta radi? To vladam posle. Ma ne šalje od mene nigde. Ja sam na mestu i pre nego što se on seti da treba da sam baš tamo. Simonović je pristao na sastanak. Ne možeš da ideš tamo sama. Stefana, odjebi. Mislim da vi nemate apsolutno ništa. Nemate vi pojma.